čuli smo, naša lokalna samouprava zaista brine o vrhunskim sportistima i da očekujemo i olimpijske učesnike. Što ste da znači ova stipendija? Ovo je jedno veliko priznanje od grada, iako ih ima još mnogo koje nam nebrojeno puta godišnje, a i na kraju svake godine opština i predsednik opštine i sportski centar dodeljuju. Ovo je jedno jako veliko priznanje, jedan veliki postrek za dalje, za dalji motiv, za dalju motivaciju i učešće na mnogim takmičenjima, jer stvarno biti u seniorskoj konkurenciji više nije lako. Boriti se i za mesto u reprezentaciji takođe nije lako, jer se mnogo pravila promenila, mnogo su rezultati skočili, tako da je ovo jedan veliki motiv za nove uspehe. Čuli smo malo čas za stipendije, nije važna visina stipendije, ti si sama istakla da je to na neki način priznanje. Ona se ponekad potroši u jednom danu, ali ipak mnogo znači, kao što reče, za postupak i dalje razvoj sporta. Tako je, ona se ponekad potroši u jednom danu, ipak ni ovo nije mala suma, stvarno koju ćemo primiti od opštine. Međutim, slobodno da kažem da je to, opet ću ponoviti, stvarno veliki motiv, daće nam veliki motiv da se što bolje borimo za naše nove rezultate i da, ja se nadam, neko od nas vrhunskih sportista stigne do olimpijade, ako ne Rio, onda u Beginu.